Evo, evo, stigli smo, gde su stigli? Družina Pere Kržice. Johan Ercog, doma 3454. To je to. 3454. Evo, šta je pobjedničko slavlje. Evo, ovo je sutra, izvor života. Sutra nam ostalo da prošetamo do vrha. Nije, nije važno, nema važno. Čuo bre. Ali pazi, znam da ima još jedan ovakav isti deo, a? Možda dva, ali bit ćeš odmoran. Ne nosiš ranac. Da, da. Znači, znaš koja razlika. Naravno, čekom razlika. Eto, može. Može li imaš ja? Zašto sam se mučio? Zamrzlo mi vode. Da, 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 sve vode stavite do mjesta u vama. Znači, koliko ja god...